će ostaviti Teodoru zbog mame. I to za mene, izvini Anđelo, ti znaš koliko si meni drag kao drug. Nije pravi muškarac ako mamin sin, ako aminuje. Ja sam žensko, ja saslušam šta meni mama kaže, poslušam je, ali na kraju sama odlučim. I kada pogrešim, shvatim da sam pogrešila, kaže mama izvini, nisam te poslušala, čula sam te, ali sam donela sama mišljenje, tako da i muškarac treba da se postavi kao muškarac i da ne dozvoli da mu majka ulazi u odnos sa devojkom, jer onda nikada neće naći devojku. U kojoj majici će svakoj snajki nađe neku manu. Tako da Teodore, svaka čast na toleranciji i na strpljenju i na razumevanju, ja to ne bih mogla. Ja bih rekla mama ili ja, možda prekrupo zvuči, pa sam neka odluči. Samo ja da dodam nešto. Hvala mi, Dana. Hteo sam da kažem da, evo, ovo je prva devojka za koju moja mama zna, niti mi ikad pitala ni za jednu devojku, niti je to zanimalo, niti je, pa ni za jednu devojku nije pitala jer ona zna, tako da, moja mama uopšte nije ta osoba koja će meni da brani s kim ću ja da budem, niti sam ja kući dovodio devojke i upoznavao je sa mamom. Sa ujakom, nijedna devojka, nisam doveo nijednu devojku kući i rekao je mamo, ovo je moja devojka, dok ne shvatim da je to toliko ozbiljno, zato što sam ja takav, zato što sam od uvek smatrao da sam mlad za te ozbiljne veze, odnosno nisam želao ni da povređujem te devojke, niti da ulazim u neke priče za koje znam da neću isterati 100%, zato što sve što radim, trudim se da odradim maksimalno, tako da to što je Miljana rekla, ok, njeno mišljenje, ali kažem, znači ovo je prva situacija i ovo je situacija u kojoj...